Najavila si rastavu braka sa Anitom. Šta ti onda smetaju, Anita i Anđelo, pusti mlade i lepe ljude da se gledaju i vole? Opet kažem, jesam. Drago mi je što mi je danas rekla da ću potpisati, pošto mi je pretila pre 4 dana da neće nikad potpisati razvod. Pre tačno 4 dana mi je rekla da neće nikad potpisati razvod i da će iznajmiti stan blizu mene da bi mogla što više da me proganja. Tako da drago mi je što će potpisati, što je se to krenulo za 4 dana. I ne pričam, evo sad baš objašnjavam Lady, ne, nije stvar to, nego stvar je što imam osjećaj da se igra sa mnom, da se igra sa mojim psihom, da me maltretira, da joj ništa loše nisam uradila, da sam se ponela maksimalno fair prema njoj. Sve to što je radila, kažem, pre nego što je ušao Anđelo i sinoć, ono naravno da će da probudi u meni šok, nevericu, šta koji kurac, kažem ti opet i te peckalice sa njene strane. Moja ženo, tu sediš, gledaš celu noć, ideš, izađeš na terapiju, moja ženo, najbolja na svetu, volim te, pa ovde pevanje, pa tamo pevanje, u celoj toj njenoj, kako ti kažem, sviđanju za 24 časa ili šta god, ne mora mene da drka. Naravno da ću da se iznerviram. Naravno da ću da je pustim, nisam, ja sam znala kad tada će da se desi sve to. Eto, samo mi je teško, prosto pričam. I to je to, bila sam, malo me je popustio sada, trudim se da me popusti bes, eto, i pomažu mi malo i ovako i komentari i sve. I to je to, a najviše mi pomaže dotična gospođa, tako da to je to, zlo. Sad, hvala ti. Ovo mi je prilika da gledam zlo u oči. Marko, Matura kao da i dalje traži tračak. Kako, ko je od njih sad tu traži neku belu tačku, pominju u crno? Milena. Milena, ovaj, ja slušam Maturu, ja nju odlično poznajem. Da, ne može, ona, ona to ne može. Ona i dalje traži da, ne može Matura preko noći ni to da prebaci, ni to da uradi. Jer jeste, ovo što... I ne može niko. Na, ovo što kaže, jeste tu bilo... Jeste tu bilo peckanje, jeste tu bilo neke nade, jeste tu bilo svega po Maturoj. Ovdje su mene optuživali da kao ja, ja negde zaustavljam to njihovo... Matura, slušaj što pričam. Potencijalno mirenje. Da ja zaustavljam negde to njihovo potencijalno mirenje, da sam ja kriv zato što se one veće nisu pomirile. Eto, nek sam kriv. Zamisli da su se pomirile, ovo bi se desilo. Te bi se desilo, ono bi blenulo u Anđela čim bi ušao. Znači, to se stava da bi se desilo svakako. Ma joj, daj, nemoj da me zajeba. Pa može se, ona Maturu ne voli, šta nije jasno. Šta nije jasno u svemu tome? Ali njoj nije očigledno jasno, jer ona ne može da poveže njihov zajednički život sa tom rečenicom. Ma ona samo ne želi u to da veruje i to je tačno. Da može da bude tolika drolja, toliko zlo, da se toliko sprda sam. Da uđeš u reality da mi ne kažeš za takvu stvar. Da dođeš zbog povećanih 500 evra. Da ti meni ne kažeš. Da ti meni vršiš ovde torturu. Da mi ljubomorišeš, presiraš, da ideš posle nominacija da me maltretiraš. Da mi pevaš, da me provociraš. I sad si kao folira, sad je kao ja te ne diram, ja sam fina, ja sam dama. Jebem te usta, te jebem droljo raspala. Sad si kao tu slučajno sela. Ovde sedim već 2 nedelje. Aha, što ne sediš tamo? Što ne sediš negde drugde? Okej, evo sad ću sesti. Prebaci se! Evo odmah. Zato što su Teodora i Milica sele kod Anđela. Ne, ona u glavi sad smišlja, ja nju znam. Ona smišlja šta će naredno da radi za Anđela. Ljuboli kurac za mene. Da, da. Ona sad smišlja kako će dalje, šta će da radi sa Anđelom, kako će dalje. A meni to odgovara. Meni to odgovara. A samo da me ne dira. Jer za ova 24 časa je ona mene dirala. Tiše, ljudi! To je problem, što me ona dira. Jebem li ti mamu, ja bezobrazno troje, jedna došla pre, došla klinka jedna. Pa ne, Milane, evo, da ti kažem nešto. Da li je moguće da je sve to, evo, sve, ja kažem, prihvatila sam, prešla sam preko svega. Znala sam da Anita nije svetica, da je mlada, da voli, sve ono prošle godine se gleda, sve sam to prihvatila. A da li je moguće da si toliko zlo, da me toliko ideš iz krajnosti i krajnosti da uveravaš? Ajde napolju kad se to desilo, nego i posle mate. I sada, ja ne mogu da verujem, čovjek, evo, sve da je izgledala ta ljubav, neko ko kaže da se kaje, to je nekog povredio ko nije zaslužio. Se ne ponaša, bre, ovako. Tebe to i... Ma naravno, ona me... Znaš da nisi ništa to zaslužio. Unem ti se, ja sad kad je gledam, ja jedino imam, ja imam, gledam kako joj ovu nadogradnju čupam i kako je bijem. Evo ja, na šta hoće, evo hoćeš da budem iskrena, to ti gledam. Imam poriv da je udarim, da je razvalim ko kantu. Ne najjače da se sprda, ona je mene razvalila psihu. Razvalila me. I vidiš da imam emociju.
I vidiš, ona uživa, ona je svaku emisiju uživala da ja ustanem, da pričam između redova to, da idem, a posle ti ne odgovara, pa ti se, kad se kaže, sklanjala u odabrane. Ma jeli, samo si u emisiji pričala, pa ne, pa najče da ću još da dođem i sa strane, da te vijam i da ti pričam, imam emociju, imam emociju, imam emociju, sačekaj malo, strpi se, strpi se. Ne razumem. Šta trebaš još da uradiš da mi se popišaš? Ajde, reci, šta? Reci, hoćeš, jeli sledeće da me diskvalifikuješ? Pitam te. Pa što si radila onda? Što si me provocirala? Nisam te provocirala. Kako mi nisi provocirala? Kažeš lepo, da, radila sam te, to provocirala sam te. Kome si pevala, kurcu moj? Ma, to te ne radi ništa, kažeš, idu piču, no ti znaš iz pričnih. Ne, nego me ne vjera, glumi sada ona tu. Glumi ona sada tu. A samo sebe tu ukopa, ti samo sebe ukopa. Ja sam jednu nedelju ovam. Evo kažeš. Kao da mori, ti bi sad bilo, matra bi njoj prostala ponov, bi majke mi njoj. A bi sto postala. Sa mnom, što mi je drilovala mozak za ovu devojku, što je pravila lažne prtje, što je sve radila, ne bi li ja to uradila, oprostila i oprala je. To je ona htjela. Ti sad stvarno veruješ da te ona ikad volela? Ne. Nikad me nije volila. Ali u razgovoru s Vanjom malo pre si govorila, kako je mogla tako da glumi? Ne, nesu mi je da sa toliko godina može da ima toliko kvarnoću, da ide iz krajnosti u krajnost, da ti pričaš, da ti misliš, da to te, i onda još te njene porodične priče, to ja sam se osjetila da ja tu trebam da budem, sad ću ja ovo, ono, daš ono, mene niko. Majka Tereza da budeš. Da, razumeš što ću ti kažem. To, ta njena priča, to kao, njeno sad kao ponašanje, kao šta ti kao meni bre, kao šta? Šta hoćeš bre, debela? Je li bre? Šta je tebi bre radi? Samo što mi to ne kaže, ona bi meni rekla šta je bilo bre. Ko što mi je rekla sinoć, ona meni kao šta je bilo kao. Još je sad i ona počela da te zove skraćena. Kao je li bre, šta je bilo, mala, a? Je li kao šta je, pa rekla si da hoćeš razvod, e? Pa evo sad, pa malo ću šta, boli me kurac da se igram s tobom. Pa malo, da, malo da mi oprostiš, pa malo da mi ne oprostiš, što? Kad sam se tukla, kad sam se promenjala, nevalja. Sumeš, ne mogu, brate, ja ne razum, brate. Ja ne mogu da podnesem koliko god da imam to da se ona sprda sam. Da, verujem u priču prvu koju sam rekla kad si me pitao, da sam pokušala i tu da vrdam prvu našu teoriju, da, da je sve rađeno sa razlogom ili ti tipovano. Da, na sitne stvari. Ona nije htjela da dođe meni da kaže, slušaj, daj mi 10.000 evra da odnese mami. Ne, nego je znala da će da bude, znači videla je odmah kad je došla sa Aleksandrom, videla je kakva sam ja, kako se ponašam, to je ono što je pričala ovde. Idemo na reklame, vratit ćemo se, gori Balkan. Gorimo i mi. Kakav je lana. I mi gorimo.